nisi ispoštovala Lunu i zato sam ja reagovao par puta na tebe. Skočio sam i rekao sam da bi trebala, da s obzirom da imaš 30 godina, da bi trebala malo da, da se malo obuzdaš po pitanju Lune. Mislim da si direktno udarala preko Marka, se udarala na Lunu, da je ona... Da njoj nije bilo dobro. I cijelo vreme se to vozila da bi na kraju došao Miljković. Na kraju se udarali, mislim da je rođeni otac udarao na Lunu, kad je u pitanju Miljković, jer je njen rođeni otac meni rekao, ti ćeš biti u... Miljković će se oduševiti tobom. Ti i on ste idealni za druženje. Ti i on ste mi nekako baš slični, baš idete jedno uz drugo. A zašto misliš da to... Pre veću težinu ima to što si ti rekao nego što sam ja bilo što izgovorila za Markom. Ja sam mislio za druženje. A šta sam ja radila sa Markom? Da ste bi idealni za...